Zdravo ljudi, Joana ovdje i danas ćemo pričati o novim svakodnevnim načinima da počnemo da štedimo novac. Šta se dešava kada uštedimo? Postajemo bogati. Ali, dragi moji, ako ne naučimo da štedimo i upravljamo sa 5 evra, nećemo moći ni sa 500, ni sa 5000. Zato, hajde da počnemo od onog iznosa koji imamo, makar bio 5 evra. Zahvaljujemo i platforma Freedom24 koja je podržala današnji video. Ostavila sam i svoj lični link u opisu, kao i u pin komentarima. Korišćenjem istog podržavate moj kanal besplatno, a kao poklon što koristite moj lični link, dobijate ceo mesec ulaganja bez provizije. A dok smo tu, lajkujte i ovaj video i ostavite i jedan komentar i barem jednu srcu. Značilo bi mi da pročitam vaše mišljenje. I naravno podelite i ovaj video sa nekim koji je zainteresovan za financijske savete. Pažnje ljudi, moji videoklipovi su napravljeni isključivo radi zabave. Nisu investicioni saveti. Amaterski se bavim investiranjem, ulažem samo svoj novac i nemam sertifikat. Nikada, ali baš nikada ne uzimamo financijske savete sa YouTube-a. Mi se uvek oslanjamo na stručnjake i uvek radimo svoja lična istraživanja pre nego što investiramo u bilo koji projekat ili platformu. Hvala. Danas ćemo vidjeti novih 5 načina da uštedimo. Prvi način je da uvek uporedimo cene proizvoda koje često kupujemo. Znam da je potrebno vreme da se vidi koliko određeni artikal košta u 20 različitih prodavnica ili kompanija, ali ljudi, u današnje vreme to možemo da uradimo preko interneta relativno brzo. Pored toliko alata i platformi koji poređuju cene preko interneta, zašto da ostanemo na starom umesto da prođemo povoljnije? Drugi način sad je da barem neko vreme koristimo samo cash. Znam, niko od nas ne voli da nosi novac sa sobom. Plaćanja karticom su mnogo jednostavnija i sigurnija, ali plaćanjem u kešu ćemo bolje pratiti našu potrošnju. Kada imamo sve manje crvenih novčanica, upalit će nam se i crvena lampica da je vreme da usporimo sa kupovinom. Još jedna pozitivna strana je da ćemo pomoći malim trgovinama, jer plaćanjem karticama banke od njih uzimaju proviziju. Dakle, manje trošimo i ujedno pomažemo našem komšiji iz lokalnog marketa. Treći način sad je da pregovaramo. Da, nije lako, posebno na početku i posebno ako smo stidljivi kao ja, ali nije neizvodljivo. I ova veština se može uvežbati. Važno je da pregovaramo argumentovano na fin, ljubazan način. Sve je podložno pregovorima. Četvrti način sad je automatska raspodela naših financija. Kada primimo platu, prvo moramo da raspodelimo deo za redovne troškove. Jedan za stanovanje, kirija ili kredit, jedan za račune, jedan za životne namirnice, jedan za mesečna ulaganja na Freedom24 i tako dalje. Ostatak biramo na šta ćemo potrošiti, ali evidentiramo svaku potrošnju da bismo imali mesečni pregled troškova. U suprotnom, nam novac nestaje bez da imamo jasnu sliku gde i kako. I sad, peti način da konačno uštedimo novac je da ne dozvolimo na stoj i gubi svoju vrednost. 100 evra koje smo mogli da uložimo postalo bi 110 evra, a umjesto toga postalo je 95 zbog inflacije. Bolja opcija nam je da investiramo. Ne kažem da ulažemo novac u piramidalne šeme koje nam obećavaju 100 evra dnevno kada uložimo 500 evra. To su prevare i time nećemo da se bavimo. Ali prinos od oko 10% godišnje je nešto što celo tržište želi i što zapravo možemo postići. Način ulaganja koji sam ja izabrala je da kupujem ETF DGRW.EU koji prati najveće američke kompanije i u velikoj meri oponaša S&P 500 sa glavnom razlikom što se fokusira na dividendu
koja stalno raste. Način kupovine je jednostavan i relativno jeftin, oko 30 evra. Da bismo kupili sad, kliknemo na link u opisu ovog videa i nakon otvaranja našeg investicionog računa i poklona da mjesec dana trgujemo bez provizije, kliknemo na polje transakcije, napišemo dgrw.eu, kliknemo na otvorenu sesiju, unesemo kod koji će nam stići na mobilni, pritisnemo kupi i gotovo. Tako dolazimo do 3 pojma uspeha: štednja, ulaganje i samopenzionišanje. Na kraju, još jednom se zahvaljujemo platformi Freedom24 koja je podržala naš današnji video. Ostavila sam svoj lični link u opisu ovog videa i pin u komentarima. Korištenjem istog podržavate moj kanal besplatno i hvala lepo za to. Radujem se vašim komentarima i idejama za buduće video snimke ili pitanjima o ovoj temi. Ljubim vas i vidimo se uskoro u sljedećem videu. Ćao!